Malo se zagrijem, tako se zagrijem. Kako bi rekao da sam zmija, a? Tako to. Vidi, pogledaj šta smo sve uradili kada si ušla u studio. Ja sam te zagrlio, pa sam ti rekao što si topla, a ti si rekla ko bi rekao da sam zmija. Šta smo sve pogrešili u prvom nastupu i u prvoj slici koju smo ti i ja dali kroz medije? Znaš zašto te to pitam? Evo, pričat ćemo i o ovom slučaju, zato si i tu. Ti si neko ko se pre svega na najbolji mogući način, mislim, bori za prava žena. Zašto? Zato što te ljudi vole. To kad kažeš feministkinja, to je jako rogobatno i nije prihvatljivo to, a tek ovo drugo, to i u tome ćemo. Dobro, ali ume biti šarmantno, sve može. To je ona harizma, pa ovako neke teške teme provoći lako. Da, rekao se, mediji toliko pričaju o nasilju nad ženama. Toliko pričaju o položaju žena, toliko vremena se posvećuju medijima i na kraju se čini da kada sretnemo ovu temu, a piše ovde gde će mu duša, zlikovac iz Lipovice i tako dalje, kao da se ništa ne menja. Pa često kad dođem ovde uvek se nekako za te medije, a ja onda se ogradim i ne želim ošto da generalizujem i u medijima rade... Možda ih ima malo, rade sjajni ljudi, između ostalog. I ovdje sam nekako svojevojno, jer mislim da možemo poslati neku poruku. Ono što ja mislim, to je taj neki, za mene, primitivni senzacionalizam, koji možda bude u društvu, od nekog najličnijeg, najprivatnijeg prostora, pa do toga vidimo šta se dešava u medijima. Da li sad ti pojedinačni slučaje, meni je tome nekako degutantno da se na taj način priča. Ovdje je vrlo važno da mi naglasimo šta je seksualno nasilje. I zapravo da seksualno nasilje jeste ono kad vam neko dobaci na ulici, da to tako deluje nekako benigno i naivno, a zapravo to je ta kultura trpljenja i tolerancije, jer kao možda je okej da meni neko dobaci i da li je to taj kompliment. S druge strane, mislim da su svi izvori problema vrlo jasno. Društvena humanistička nauka se pogotovo 70. godina 20. veka, pogotovo je kritička, alternativna, vrlo bavi zapravo problemom i dekonstrukcijom patrijarhata koji je dao nekako prostor i dao i legalnost i legitimitet da se sve ovo dešava, a da onda kada o tome govorimo prosto ko je ona, kako se to desilo. Znači, ulazimo u neke stvari koje prosto su dodatno zlostavljanje i nasilje nad svakom ženom, nad svakim čovekom koji je zapravo nasilje pretrpeo. Ja mislim da je to edukacija i obrazovanje. To je isto ono kad govorimo o sistemu. Možda mi imamo negde i solidne zakone, ali ko su ljudi koji bi trebalo da ih primenjuju i da li imamo uopšte kulturu, odgovornosti i primjene uopšte tih zakona, da li imamo svest, znači da li imamo tu političku kulturu u glavi da te zakone najzad primenimo. Ja ne znam šta je rešenje, sem biti neumoran, da budemo neumorni i da pričamo zapravo o tome. Samo mi interesuje na koji način treba pričati o ovome, jer evo u posljednje 2-3 godine i puno prostora je tome dato i nekako i kroz društvene mreže i na televizijama i tako dalje, a čini mi se da ili grešim, da nekako nismo ohrabrili žene da uvek znaju kako da se suprotstave ili da uvek budu hrabre da izađu sa onim. Ali evo dešava se. Ali i ova situacija je, i ova situacija govori prilog tome da je devojka, kad god da kaže to je pravo vreme, je rekla o svom slučaju kada je čula za neku sledeću i kada je već bila i svesnija, i zrelija i prošla kroz neko životno opredeljenje. Prošla kroz neki životni proces. Pričam o tome kada i na koji način treba pričati da kad god da se desi, u kojim god godinama je tačno i pravo vreme da se kaže da niko ne treba da se plaši. Pa to je pre svega da moramo da damo podršku, moramo da se trudimo da razumemo stvari koje nismo preživjeli. Naročito to mora biti pažljiva žena, zapravo, koje nekako, mi govorimo ovde zapravo o nasilju prema ženama. A seksualno je nekako vrhunasto. Evo ima šta se desilo na Kosovu. I mislim da je Kosovo bio primer koliko su se trudili mediji da sačuvaju identitet te osobe koja je to proživala. U ovoj slučaju da žena izlazi sama i priča svoju priču, ali ja mislim da su te priče mnogo važne, bez obzira na ove neke crne, ružne, da ih uslovno nazovem pogrešne momente i interpretacije. Mislim da je najvažnije ono što je ta žena rekla i da je mi prosto nekako bezuslovno slušamo, da je podržimo, da je damo podršku javno, glasno, bez ikakvih uvijanja, jer ovdje više uopšte nije bitno da li sam ja feministkinja, da li su to neke moje akademske, ulične ili bilo koje druge ideološke perspektive. Mislim da je važno da to ljudski prosto shvatimo. Ako neko dođe i kaže ja sam preživjela nasilje, to se ne dovodi u pitanje. Nema kako, zašto, tako je. I treba da saslušamo jedni druge. Mislim da to je generalno problem i da na taj način zato mi pravimo priču i da se sve na kraju samo proda. A ljubav, podrška, razumevanje, to je ono što ne može da se kupi, pa samim tim ne može ni da se proda. I mislim da je to onaj ljudski moment gde tu, kroz taj način, zapravo, jer sve što radim u životu, pre svega radim kao Marđonović Minja, kao čovek, pa onda mogu da imam sve druge titule, jesam li feministkinja ili nisam, ali ovo su, ljudi, jezive stvari i prosto ne smemo da ćutimo i moramo da budemo glasni. Treba nekada da budemo i ljuti. Zapravo, mislim, ne nekad, nego stalno. Ja sam od jutra, danas sam bila na jednoj drugoj televiziji i sad je problem abortusa i tog zakona koji se donosi u Mađarskoj, ali to je sve zapravo ista priča i tu se sve vrti na taj način na koje je uopšte to polno muško pravo postalo političko i da svaki muškarac, da ovako budem slobodna, zaista misli da ima pravo da posjeduje svaku ženu koja se njemu dopadne na bilo koji način, pogotovo s pozicija moći, što je ovde ja sam i konkretan slučaj zapravo da neki profesor, neko mnogo blizak te razdori na taj način. I to je jedno psihofizičko razaranje koje mora da bude kažnjivo u svakom mogućem smislu. Znači, ne samo, mislim, zakon, o tome ne bi govorila, ali ovo, mi, svi ljudi koji imamo 5 minuta prostora javnog, moramo da iskoristimo i da damo apel. Nema propitivanja, nema sumnje. Ako sam rekla, Boško, preživjela sam, na tebi je da mi veruješ. I mislim da to moram, da je to neko uzajamno poverenje i poštovanje i to je ta podrška. I na kraju kraja samo je to i ljubav, zar ne? Dobro. Pričamo stalno o zakonima, pričamo o sistemu, pričamo ono, a ja krećem i uvek emotivno, nekako takav sam, tako sam sazdan. I onda razmišljam, ako nam je svima nekako majka, ono najsvetlija osoba u životu, kako se neko odmetne da nešto tako napravi drugoj ženskoj osobi. Ako gledamo na to da će sistem pomoći, a ne emocije i vaspitanje, mislim da tu ćemo teško izići na kraj. Da li misliš da posle ovog teksta svako u svojoj porodici pre svega treba da obavi jedan bitan razgovor? Naravno da razgovaramo sa svojom decom, sa svojim bratancima, sestrićima, prijateljima, kumovima. Šta su inputi? Šta su inputi koje treba da se daju? Da otvaramo dete, da bude iskreno, da se ne stidi. Da ne treba da se stidi. Čega se stidi? Čega može najviše se stidi jedna devojčica? Čega može najviše se stidi jedna devojčica? Šta je to? Ona je osoba koja trpi. Zašto ne bi mogla da kaže ja sam trpeo, on me povredio? Zato što je već njeno označeno telo u patrijarhatu. Na taj opet način je razoreno. Ona je kao devojčica besramljena, uništen je život, fizički je povređena, psihički je povređena i u tom smislu ja mislim da je opet sistem ne možemo izbeći. Jer da li danas, kad su, na primjer, profesori, nastavnici, učitelji došli u školu, zar ovo ne treba da bude tema? To treba da bude prva tema. A ne, šta je ćelija ili tkivo. O tome ćemo ti ja posle da pričamo. Zašto se toliko bunimo da neke savremene stvari... Ima tu i problema u tim savremenim stvarima, nekako budu ono o čemu će se pričati u školi. Jer mislim, ako o tome ne pričamo u školi, ako o ovome ne pričamo u školi, onda imamo veliki problem. Onda je možda ponekad kasno. Pa to je ta edukacija. S ove strane, ono čime se mi bavimo, kad kažem mi, mislim, feministkinje, to jeste neka alternativna edukacija koja nije bila toliko sistemska. A zašto stalno... Da li profesori i nastavnici imaju tu svest? Da li je dovoljno dati im knjigu ili mi moramo da budemo obučeni da čitamo i prenosimo znanja iz tih knjiga. Mislim da je i tu problematika, ne samo kao doneli smo zakon, evo knjiga, okej, a šta sad? Da li profesori razgovaraju? Da li je to samo neka hijerarhija? Pa kao dobit ćeš 1 ili ćeš dobiti 5, a na kraju krajeva za njih najvažnije da svako dete bude srećno i zadovoljno, zaštićeno i nepovređeno na bilo kom smislu. Dobro, i kad to kažeš, malo prije sam pustio jednu pesmu iz Briljantina 76. 78. Ja kažem srećnija vremena. Ne znam da li jesu, za neke možda i nisu bile, ali mislim da su generalno bila srećna vremena. I kad gledaš Elvisa Prislija, u njegovoj igri bio problem što maše kukovima levo-desno, a danas svašta nešto gledamo. Možda smo postali zreli za to, da to nešto, ali hoću da te pitam. Kad kažeš treba u školi profesor i sa druge strane treba i đak, ja samo posvećujem pažnju tome kad je bila i ova porodična šetnja. Koliko se pažnje posvetilo i tome koliko su žene ugrožene u porodici? Koliko su žene tu šetnju iskoristile i za to da kažu i nama treba podrška. I želimo da pričamo u porodici i o tome da želimo da zaštitimo svoje devojčice. Mislim, drago mi je što se ovo pomenuo, pogotovo što kao i u ostalom šta je porodica. Mislim, ja sam odrasla bez oca, spatom nesretnih okolnosti sa samohranom majkom. Znači li da ja to nisam u porodici, mislim, ako je sad tako vezujemo. Ali opet, moramo i to da dekonstruišemo. Baš smo jutro si razgovarale, bila je Milica poslanica narodna. Ne bih taj deo da prenosim, ali to ćemo na kraju. Ali ja sam baš to i rekla. Porodicu nam ugrožava 30 ubijenih žena godišnje. Porodica, to je problem. To je problem što mlade devojke misle da ljubav boli. A samo te pitam nešto. Jer misliš da takvi razgovori, zato pošto nisam hteo na taj način da počnem, ta konfrontacija različitih mišljenja dovodi do nekog boljitka. Ali sve zavisi kako se postavimo. Tako je. Kod nas se sve postavlja na nivo svađe i na nivo prepirke. Baš smo pričali o backstage-u, jer smo došli u reality. Naravno, i sve je reality. Apsolutno. I to mi se ne sviđa. Ali imamo mi odgovornost. Ti kao Minja Marđonović reci šta misliš ovde i izloži svoje mišljenja, a pozvat ćemo i neke druge i da na najnormalniji, najbenigniji, ali najuputniji i najpristojniji način ispričamo ono o čemu razmišljamo. Ali i kad dobijemo priliku da razgovaramo preko puta sa nekim sa kojima potpuno različito mislimo i tu nam je zadatak i odgovornost. Da li ćemo kopati oči jedno drugom ili jedna drugoj ili ćemo na kraju pružiti ruku i reći s tobom se ni u čemu ne slažem. Ovo je bila dobra prosto rasprava da ljudi shvate na koje smo mi dva različita, lupam, ideološka, politička. Ja mislim da je koreografija koja vodi ka tome s tobom se ni u čemu ne slažem, ali te poštujem, ne kao ti i ja. Ne, ne kao ti ja, ali te poštujem, vrednujem tvoje mišljenje i ako me ne ugrožavaš, sva prava je to. Apsolutno, da. I može da se uči iz tih nekih razmena sa svojim prijateljima. Ne mislimo svi isto, ali prosto u tom sukobu on može, ako je zdrav, ako nije nasilan, iz njega se može svašta lepo iznedreti. I dalje ćemo da pričamo o ovoj temi. Možemo da odemo samo za trenutak u sigurnu kuću. Nekako kad se priča o ženama koje su ugrožene, mi sad pričamo, treba razgovarati o tome i pozivamo se na jednu jedinu instituciju, a to je Sigurna kuća. Je li to jedina institucija gde žene, devojčice mogu da se obrate, imaju poverenje i negde kažu da im treba pomoć? Vesna, izvolite. Hvala vam. Hvala i dobar dan prvo. Pa, čula sam pola pitanja, pola nisam. Da li to je jedina institucija Sigurna kuća? Naravno da nije. Bilo bi strašno kad bi Sigurna kuća bila jedina institucija gde možda žene da se pomogne koja ima problem sa nasiljem. Naravno, u Srbiji postoji nekoliko Sigurnih kuća i u svim većim gradovima manje više i tu se žene zbrinjavaju, pomaže im se na razne načine i uz njih smo sve ono vreme koliko je potrebno da bi se one sjećale bolje i zašli iz problema u kome se nalazi. Međutim, to u suštini nije dovoljno. I nije dovoljno to što mi ne možemo određene stvari da rešimo niti da pomognemo do kraja zato što je prosto pomoć jedne osobe ili 5 ili 10 osoba je toliko mala i minorna da je glupo njoj prihvatiti. Mi kao društvo moramo da znamo kako pomoći ženi koja je žrtva nasilja. Znači, mi se stalno srećemo sa nekim problemima o kojima pričamo, eto, po nekoliko dana, kao što je sad ovaj slučaj sa ovim učiteljem jahanja i posle toga se to zaboravi. Znate, Ja bih htjela da vas podsjetim da smo mi oko nove godine i posle nove godine imali onu veliku akciju Nisam prijavila, gde je potpisalo, da ne kažem, desetine hiljada žena i šta se posle toga desilo? Ništa. Prema tome, dok god mi tako budemo radili, mi ćemo imati ovakve probleme. Mi ne možemo da pričamo sad o tome da je taj čovjek, naravno, takav čovjek ne bi trebao da postoji u institucijama. I to, nažalost, nije jedini čovjek koji se tako ponaša. Ali, koja je reakcija društva na takvu jednu priču? Evo, recimo, vi danas pričate o tom u vašoj emisiji. Vidim u novinama tako razne članke da je on dobio 30 dana zatvora, naravno do suđenja i svega ostalog, ali mi zato imamo i razne situacije gde se također započeo, kao što je recimo slučaj Mike Aleksića i gde se te stvari, da ne kažem mesecima, već ne mogu tačno da stavim u vreme, ali se vode neki sudski sporovi koji, koliko ja vidim, cilj tih sudskih sporova je da to zastari. Prema tome, to je stalno neka priča da neko ne može, da je neko bolestan, da neko ima problem, da neko nije u stanju da se pojavi na sudu. Dokle tako? Znate, jer mi kad bi drugačiji odnos imali prema takvom jednom predmetu, našlo bi se kako bi se on doveo na taj sud i doveo pred sud i naravno njemu bila izrečena kazna pod uslovom, naravno, da je utvrđeno krivično delo. Znači, ja lično smatram da mi ženama u Srbiji ne dajemo nikakvu podršku. To što ćemo mi da pričamo, mi se, ne znam, zalažemo za ovakva ili onakva prava. Imajte u vidu jedan strašan podatak. Od nove godine u Srbiji je ubijeno 21 žena. 21 žena od nove godine. Septembar je, a evo, pola meseca je septembra. Šta očekujemo do kraja godine? To je svake godine tako. To su brojke koje ne mogu da se opravdaju ni na takav način. Šta smo mi uradili do toga ne dođe? Meni je dosta da pričamo i da zbrajamo žrtve i da pričamo o posledicama. Ali dajte ljudi da konačno stavimo na papir nekakav plan da bi se takve situacije sprečile. Ko je tu omanuo? Zbog čega se nije reagovalo na prijave žena koje su prijavile u određenom momentu određenim institucijama da imaju problem sa nasiljem? Zašto se preko toga prelazi? Zašto se ženi ne veruje? Ženi se, Boško, u Srbiji ne veruje i to je osnovni problem. Mi možemo ovako da pričamo danima i kad ovo ne bude bilo aktuelno, a neće biti uskoro, jer nama je politika jedina aktuelna tema u Srbiji, ovo će da padne u zaborav i vidjet ćemo posle kako će se ti sudski sporovi odvijati. Meni strašno smetaju komentari koje vidim i u novinama i ne znam gde, zašto nije prijavila ranije, kako sad se setila da prijavi. Ljudi, pa nemojte tako komentarisati. Pa da li bi tako komentarisali da je vašu ćerku pitanje? Pa nije mogla da prijavi ranije. Prosto postoji situacija kad neko nešto može i kad neko nešto još uvek ne može. A ne može psihološki jer se osjeća loše da o tome priča. I to je ono što mi stalno ponavljamo kao problem, a objektivno ne uradimo ništa da bi se ti problemi rešili i da bi te žene bile srećnije i zadovoljne. Vesna, moram da pitam samo nešto. Objektivno, kažete, ne uradimo ništa. Ovo ovdje što mi radimo danas nije samo da utičemo na institucije, a radimo i to. Pitam Minju ovdje, a evo pitam i vas. Koliko treba da dođe i iz porodice? I stalno se mi nešto busamo kad dođe do nekih prelomnih situacija. Porodica je osnov društva, mi smo za porodicu i ja verujem da 70%, 80% porodica nekako ceni te najsuštinskije vrednosti porodice. Ali opet, koliko mislite da iz porodice mora da se vrši rekonstrukcija ovih loših energija i loših emocija da ne dođe do ovakvih slučajeva, a kasnije naravno i država? Naravno, pazite, ja smatram inače da problemi uglavnom potiču iz porodice, iz primarne porodice. Ali imajmo u vidu da nisu sve porodice iste. Znači, nije situacija da u svakoj porodici mi imamo dobro raspitanu decu, naučena pravim vrednostima gde možemo da računamo da to dete jednog dana neće ponastati kao nasilnik niti u bilo kom smislu činiti neka dela koja nisu društveno prihvatljiva. Šta ga natera na to? Šta ga natera na to ako iz porodice možda to ne nosi? Šta se desi? Pa desi se eto da postane... Pazite, mi imamo toliko vršnjačkog nasilja. Evo, juče sam videla također poslije i vi videli kako se devojčice tuku. Nije važno gde. Znači, to vršnjačko nasilje koje postoji, treba sastići u korenu. A mi čak ni to ne radimo. Nego se samo opet o tome priča, pokazuju se slike i šta? Škole kriju, da li je to u njihovoj školi, da li su one negde omanuli. Roditelji se prave da nisu odavde i to je to. I tako se prelazi i onda kad ti mladi ljudi postanu adolescenti i kad dođu u situaciju da se suprotstave ili da se njima neko suprotstave, oni to rešavaju silom. Jer oni su naučeni da rešavaju silom. Imajte u vidu da je nasilje naučeno ponašanje. Niko se ne rađa nasilno, ali postaje zato što živi u okruženju u kome to gleda. Minja i ja smo započeli tu temu, a hoću i vas... Minja i ja smo započeli tu temu i nastavit ćemo i ovdje, a hoću i vas da pitam, evo za pred kraj ovog razgovora, koliko škola mora ponovo da postane i vaspitna i obrazovna ustanova? Ne samo obrazovna. Tačno je ono što kaže Minja, da dete mora da bude zadovoljno, srećno, da se lepo razgovara sa njim u školi, ali koliko je tačno da učitelj, profesor i sa strane države i sa strane celog društva mora da ima autoritet i da postane osoba sa druge strane koja će biti i imati određenu strogost, određeni autoritet i od koga će se učenici plašiti da ne pređu granicu onu koja im nije dozvoljena. Znate šta, to treba pitati, da vam kažem, to treba pitati prosvetne radnike. Jer nisam sigurna da oni, imajući u vidu gradivo koje deca imaju u školi, mogu da stignu da urade bilo šta drugo. Zašto se prvo ne pozabavimo jednim gradivom koje nije možda uvijek adekvatno za decu određenog uzrasta? Pazite, šta nam dece nosi u školu? Nose teret od čega dobiju krivu kičmu. Nemaju mogućnosti za razne stvari. Drugo, imamo situaciju da mnoga deca ne mogu da kupe školski pribor zato što je njihovim roditeljima to nedostupno. Reforma škole bi morala da se obavi. Ali tu treba da dođe stvarno neko ko to razume. A mi, nažalost, ne vidim takvu osobu. I to je ono što je... I onda se tu postavlja i ovo pitanje tih međuljudskih odnosa u toj školi. Pa tek onda vaspitna ustanova. Jer vi možete da budete vaspitna ustanova ako imate mogućnost da ta deca to razumeju. Ali ako to decu ne zanima, oni neće ni slušati šta im se priča. Samo jedna informacija, Vesna. Jer imaju neke druge probleme. Vesna, samo jedna informacija. Pričamo o ovome i onda nastavljam sa Minjom ovde. Imamo još određeni deo vremena. Kažu, i to se stalno podcrtava, to ne treba da se kaže. Zašto je ćutala do sada? Koje je vaše iskustvo sa ženama koje dolaze tu? Koliko su ćutale? Koliko dugo im je trebalo? I zašto treba da imamo razumevanje za to da neko nije u svakoj situaciji spreman odmah da se požali, prizna, ukaže i pokaže na onog komu je učinio zlo? Jel mene pitate vašto? Da, vas, Vesna. Naravno, znate, mi u Sigurna, pazite, Sigurna kuća u Beogradu radi od 2000. godine. Mi imamo žene koje trpe po 30-40 godina nasilja. 30-40 godina. I ništa ne urade da bi zaštitile sebe i da bi iz tog nasilja izašlo. Ali sa druge strane imamo jako mlade žene koje prijave nasilje već posle drugog udarca ili maltretiranje ili vređanje i tako dalje. Jer su svesne da ne treba da trpe. Ali nažalost imamo i dalje mnogo onih koji godine provedu i godine koje je neko uništio zato što su one bile u situaciji da veruju da će on biti bolji. Žene veruju da će se on promeniti, a oni se nažalost nikada ne menjaju. Oni ostaju takvi kakvi su, a njima vreme prolazi. Vesna, hvala vam puno. Hvala vama. Hvala. Minja, evo odmah ću da se nadovežem na ovu. Žene veruju da će on biti bolji. Iz ovog slučaja koji ima ovakav naslov, ona je verovala da se to neće ponoviti. Mislim, to je taj glavni problem u ovom slučaju. Sada Vesna je, gospođo, govorila nije samo o seksualnom nasilju, jer se često dešava da žene koje trpe najbrutalnije batine, psihofizičko maltretiranje se, i to je ono pitanje što mu se vratila, ona je to zaslužila, i tako dalje. Tako dalje, znači da mi ne ulazimo u tu jednu najvažniju psihološku... Ne, da pošaljemo poruku odavde. Pa i tu psihološku perspektivu. Verovala da se neće ponoviti. Pa zato je to, kad je seksualno nasilje, imamo iz ovih prethodnih priča, vidimo da su to osobe koje su jako bliske, koje imamo poverenja, mi im verujemo, i kada nam urade nešto loše, mi ne mislimo da je možda to loše, nego mislimo da od njih je i mač zlatan i ne bije, nego je mio. Znači, u tom smislu je važno ovo, naravno što je rekla Vesna, ali važno je da mi odavde zapravo kažemo niste same i uz vas smo, slušamo vas, razumemo vas, verujemo vam. Nije sramota. To što vam se desilo nije sramota. To je nečiji tuđi greh. Sramota je i zločin je ko to radi. To. A mi što trpimo, mi smo zapravo trpimo zločine tuđe koji opet se vraćamo i institucionalno nisu procesuirani. Opet i Vesna. Ne možemo, mi moramo svi zajedno kao sistem da funkcionišemo. Ne može država na jednu stranu, mediji na drugu stranu. Znači, mi moramo da se nekako... Svi kao nešto radimo, a čini se svi rade nešto zbog sebe. Fali nam malo simbioze. Eto. Kaže Vesna malo pre, postoje žene starije generacije koje trpe 40 godina, iskustvo sa mlađim ženama da one ranije prijavljuju. Jer da li misliš uopšte da se nešto menja? Evo, ti si mlađa žena. I evo, aj pre svega da te pitam. Mnogo stvari se promenilo u muško-ženskim odnosima, rodnim ravnopravnostima i tako dalje. Kad ti kažeš, ja pre svega kažem da sam čovek, a onda sve ostalo, da neke druge bi zamerile na toj vrsti izražavanja, jer su one pre svega... Pa evo, šta je žena nego čovjek? Mislim, to je sad... Jel bi ti došao u konfrontaciju i sa nekim ko drugačije misli, a žena je? Mislim, ja sam onako vrlo temperamentna i ja često dolazim u tako neke zanimljive situacije, ali sam spremna da uđem, jer paš kad nešto mi tako zapara uho. Ali oko ovog sad, ja sam ipak čovjek. Mislim, nada sve to, jel? Mogu biti, ne moram biti više ni žena ni muškarac, ali sam još uvijek čovjek i volila bi da tu kategoriju, jel, on gramatički jeste čovjek muškog roda, ali nije, mislim, možda je žena božji čovjek, a muškarac malo manje, pa sad kao je li to, ali... žena i muškarac, sve to čovjek. Mislim, u tom nekom smislu, ali to je jezik i on prosto utiče na sve, ono utiče na to trpljenje, a ja se opet uvek vratim kad je trpele. Ne znam da li je Jug Radivojević skinuo predstavu. Nadam se da nije. Evo apel da se ta predstava ne skine. Ima nova, sad mi je žao što se ne sjeti, ima novo u Narodnom pozorištu. San... ne mogu da se setim, ali igra Vanja Ejdus, igra glavnu ulogu. 4 smrti jedne žene o tome govori. Govori o tome kroz 4 perioda koje prolazi jedna žena koja se desi, a sva su skliska. Ima teret koji nosi samo žena. E, ajde da te pitam. Kaže, mlađe žene se sada pre odlučuju da kažu kada trpe nasilje, nego pre. Bez obzira što tvrdiš da u ovom patrijarhalnom svetu se ništa ne menja, je li se ipak nešto promenilo? I ko tu treba najviše da se menja? Porodica, žene, same sa sobom i između sebe. Jer čini se da ni žene ne pružaju podršku ženama. To svakako, ali to je opet jedan od tih feminističkih čuvenih političkih problema. Zašto nismo solidarne? Zašto sam ja solidarnija sa muškarcem, nekim tamo, nego sa svojom sestrom, što ja to zovem, po duši i po telu. U tom smislu, ja opet, ono što ja radim, što ja pokušavam da vrlo pričam neke svoje lične, najiskrenije priče, da probam kroz svoj primjer, da stanem iza toga, da kažem šta sam ja preživjela, šta nisam, šta sam pretrpela, šta mislim, kako volim, koliko boli, i da probam na taj način da apelujem da ljubav je najlepša stvar na svetu i da ona ne može da boli. Molim vas. Patnja... A što nas ljubav toliko boli? Ne, patnja je jedno drugo. Mislim, sad su to neke filozofske kategorije, duhovne, ali moram da pomenem tu i crkvu. Znači, crkva ima istu odgovornost. Sjećaš se kad su vodili građansko i veronauku. Mi smo se raspravljali o tome koja će deca da idu kao na veronauku, a koja su vernici, a koja su građani. A u suštini, i na jednom i na drugom predmetu, nasilje je zločin. Mislim, hoću da kažem da poruke bi trebalo i moraju da se šalju sa svih mesta. Pa šta? Više treba da čuva porodicu nego ljubav, milovanje, poštovanje, razumevanje, podrška. I to je ono, mislim da samo u tom smislu, samo u to treba da pucamo mi sa ovih pozicija. Malo pre si rekla i prošla mi je sad misla, nema ni veze, ali mislim da poruke moraju da budu jasne. Moraju svi da budu, jer nismo svi spremni da vidimo širu sliku. Poruka mora da bude tačna i jasna da bi mi znali kako sa njom i šta ćemo sa njom. I da bude iskrena, znači nema opštih mesta, nego kao ja ako govorim, a pišem, to jeste neki moj instrument, ja sam to odabrala, i ako ja pišem tu kolumnu za El, to je važno da ja pišem, ja Marđonović, ja pričam svoju priču, neko svoje iskustvo. Mislim da je to ono na osnovu čega se mi jedni drugima i približavamo i razumemo i da se neka žena na bilo koji način, ako jednoj sam pomogla time što sam to uradila, ja sam uradila veliku stvar. Ne možemo sami, možemo samo svi zajedno i mislim da je to, da tu ne sme da bude podela oko ovih vrlo striktnih jasnih stvari. Ja mislim kad bi svaka žena pomogla ženama oko sebe, vama bi bilo mnogo lakše. Mi bi se tu pridružili lako. Ali verovat ćemo u to. Ali verovat ćemo u to. Ajde časkom da u stvari, ajde ukrašću još 5 minuta sljedećeg gosta. Rekla si, ja se kroz svoj život, kroz svoje iskustvo. Minja Marđonović je dete iz jedne mnogočlane porodice. I znaš, kad sam čitao jutros opet tvoju biografiju, da se podsjetim ko si, šta si, setio sam se samo jednog, i to govori u prilog tome zašto se ti boriš. Znaš, na televiziji 90-ih, pa sad ima svako čita iz nekih karate. I javlja se neki mladić, a ta neka kaže, tom mladiću kaže, a ti si jedinac. On kaže, ne imam i sestru. Kaže, pa jedino si mu muško. Znaš, i to tako prođe. I to tako funkcioniše, izgleda, u ovim krajima. U tvojoj porodici se desilo da ti si poslednje. Jeste, pošto je moj brat najrođeni, volim ga najviše na svetu, ali on je iz maminog prvog braka. Moj otac se kasno oženio, on je jedan stari Crnogorac. Pre neki dan bi napunio 84 godina, nije živ 22. I imao je 6 braća i 1 sestru. I samo je sestra rodila sina, sva ostala braća su zapravo dobili žensku decu i onda su mog oca gledali te 89. kad je moja majka zatrudnela i kao eto, moj otac će se skrasiti, neće biti večiti švaler i onda je bilo kao šta će se desiti, da li se loza, jel to je ta crnogorska neka kulturološka zanimljiv detalj, ali vrlo u suštini opasan i loza se ugasila i onda ja mom striku, a imamo vrlo žustre rasprave, imali smo i sad i ovo leto, jer on kaže kako žena pije šljivu, tako to moj striku, kao evo je, nije ni sela, već je naručila šljivu, onda ja kažem striku učila od najboljih od tebe, možda se ugasila loza, ali mislim da vam 10 muškaraca ne bi vredalo kao ja. Jao, da ti kažem, meni 10 gosti ne bi vredalo kao ti, a neću još da te pustim. Dajte mi, molim vas, onu izložbu od sinoć, desila se izložba u gradu koja se zove Tragovi, puno javnih ličnosti, to je u okviru Prajda, puno javnih ličnosti je dalo svoj doprinos tome. Međutim, šta sam to da ti kažem, fenomenalno, Miloš Nadeždin radio, lepe su fotografije. Ono što zbunjuje što u medijima, bez obzira na sve brutalnosti, banalnosti, bizarnosti i tako dalje, još uvijek nago ljudsko telo, pogotovo žensko ili muško, izaziva skepsu, izaziva uzbuđenje, izaziva neke čudne stvari koje ne bi trebalo u ovom vremenu, pa to je nešto najprirodnije što može se desiti. Ti si dala svoje mišljenje o tome. Pa da, ja mislim, znam da je i draga Nataša Bekova. Dajte nam ispred nas da idu ove fotografije da to vidimo. I Sara i Jo imaju isto zanimljivu neku kompilaciju fotke i onda smo Nataša i ja zapravo zajedno napisala jedan tekst koji je ona objavila uz te fotke i mislim da upravo taj tekst govori o tome. Znači, spaja Boga, ljubav, žensko telo, dekonstruiše zmiju Adama, čoveka, ženu i muškarca. Mislim da je vreme da demistifikujemo tela, zaista. To je ono kao da li se ja sunčam u toplesu ili ne. i na koji način je moj grudni koš problematičan, a tvoj nije, nego te pohvale, kao vidi, Bole, treniraš i tako dalje. Ali hoću da kažem, mislim da je ovo dobar put, mislim da je dobar kroz pop kulturu, ja zaista verujem u to i mislim da upravo kada sam i pomenula Natašu, zapravo takve žene koje su pre svega iskrene, bile u javnom prostoru i govorile o nekim stvarima, jesu žene sa kojima sarađujući mi, koje se bavimo nekim drugim stvarima, opet medijima, možemo da dopremo i do jedne devojčice. Zapravo to je važno i meni se jako, ne mogu reći sad dopada, ali mislim da je važno što smo se nekako svi uključili i što nema više koju muziku slušaš, kom se Bogu moliš i tako dalje, koje auto voziš i koja ti je omiljena marka, jesi li lep ili ružan, nego je važno zapravo, najvažnije je ljudi biti dobar čovek. A šta je sad dobar čovek? Ja mislim da je onaj koji voli, pošto i neguje drugi, a kad pogreši, može da klekne, zapruči, da kaže izvini i da to učini sa srce, jer samo tada će mu biti oprošteno. Ovo nisu stvari u kategoriji kajanja i oprosta, ali generalno o toj saradnji, toj simbiozi i o tome da moramo raditi zajedno, prekinemo više, da se delimo, da jednim drugima brojimo reči i da nekako dolazimo na ove televizije da bismo bili mnogo pametni, a da se ošte ne pitamo da li nas iko razume. I mislim da je to važno, da nas razume kratko, jasno, hrabro i do pobede. Ja se slažem sa tom u potpunosti i samo bi sad, vrlo si jednu crtu povukla kada si rekla da i podsticaj, sad će različiti ljudi u porodi razmišljati kako je to, ako treba ovo i tako dalje. O predrasudama stalno mora da se govori, ali ona je dobra kad si rekla ako ti možeš, ako ja mogu i ako to nikome, zašto ti ne možeš. I mislim da je to ta crta koju treba da nekako zaokružimo. Sa druge strane, evo i za kraj ću, samo neću puno da pričam o tome jer nemamo diskusiju o tome. Nedelja Pride ide, ovo je izložba u okviru i bilo je puno ljudi tamo, vidimo da nije bilo nikakvih problema, puno stvari se dešava. To je to. Sa druge strane, bilo je i negodovanje povodom toga. Imam dvojbu samo jednu. Ovo se dešava i nikome ne smeta i sve funkcioniše. Sa druge strane, postoji nešto što se uzelo kao da pa smeta. I jedni i drugi bi mogli da nađu neki tu kompromis kada bi svega izvukli dovoljno i potrebno. Je li tako? Da, i kad smo već nekako kod Boga, ja u njega verujem i voljela bi da ga se nekako svi drže, pogotovo kad su ove stvari u pitanju, i da se dobro setimo da Bog nije rekao da ovo može, ne može, da je ovaj bolji ili gori i da je možda pred zakonom nismo, ali pred Bogom smo svi jednaki. Tako da što se mene tiče, ja ću spontano prošetati u subotu i dati podršku pre svega manjini u kojoj ja spadam, a nije manjina samo seksualno opredeljenje, to je način mišljenja i razmišljenja, života kritičkog i zaista cela ova priča s ove naše strane, kad kažem naše aktivističke, ima moju punu podršku i ja se ne kolebam i ne bojim i podržavam svim svojim bićem. Ljubav. Ljubav će pobediti. Samo ljubav. Minja. Hvala ti. Hvala ti puno. Imam jednu numeru za tebe. Daj, hoću još jednu. Zlatni dan. Može Zlatni dan? Zlatni dan, a onda idemo na priču. Ovi naši iz Devi skupa izgubili. Dobro, to je sport. A ja kažem, nije ni bitno, nego nekako smo se nadali da imamo tu mlađu generaciju koja je fantastična, njih 5 među prvih 100, tamo nije igrao Alcaraz i nekako smo se nadali, pa sad ćemo tu da krenemo. Pa i košarkaši, pa vidiš. Ali basketaši? Da, oni prvi, ok. Za ovo prvi. Zlatni dan, pa idemo dalje. Minja, hvala ti puno. Nadam se da smo doprli do gledalaca i jedini cilj je bio naći razumevanje i naći načina da jedni druge uputimo u to, da jedni drugima ne činimo loše stvari i da je ljubav pre svega bitna. Baš tako. Hvala ti mnogo i bit ćemo uporni. Pravim stvarima. Hvala.